Dragi moji, dobro mi došli. Ova osoba vas sanja, doziva u snu i može vas iznenaditi sa svojom porukom koju želi da vam pošalje telepatskom. Kako god, poruka u snu i poruka iz sna, možda je vreme da se pripremite, da je primite i da saznate šta je značenje te poruke. Prva, druga ili treća grupa, pratite me, Ana Secret Ana Ritual. I naravno, dobrodošli na oba moja kanala. Na kanalu Ana Secret i na kanalu Ana Ritual postavim videa. Subscribe-ite se, share-ite, lajkujte, delite videa. I naravno, dobrodošli svi moji članovi, join members, pridružite mi se svi koji želite da podržite moj rad i veliko hvala. Dok sam ja ovo pričala, naravno, lepa pauza da izaberete vašu grupicu. Da vidimo šta je to u snovima, šta snovi kažu, šta se nekome predskazuje u snovima, kako vas doziva, zašto, šta ima da vam kaže. Ajmo već prvu grupicu da otvorimo i da vidimo kakve mi karte izlaze, vrlo čudne i neobične. Staću kod ovih karata. Vrlo lako se može desiti da postoji neki dug koji neko oseti prema vama ili vi možda dugujete nekoj osobi objašnjenja, reč, poruku, informaciju. Ovde se radi o nekoj obuzetosti, zauzetosti, možda i vašoj, možda i nekoj vašoj preokupaciji, da ostajete dužni nekoj osobi, možda objašnjenje, informaciju, reč, šta god da je u pitanju. Ovde se radi o nekom dugu i ova osoba vas intenzivno sanja i razmišlja o vama do te mere da ja mislim da ovu osobu na neki način to opterećuje. I da vi možda još niste dobili poruku, da ćete vi tek dobiti poruku, a tiče se ove osobe, ali poruka vas može zateći u jednom stanju rada, obaveze, neke možda čak i nelagode, da niste na neki način spremni na tu poruku. Ovo je često karta zanimanja, preokupacije, karta koja može da ukazuje na posao ili može da vam ukaže da ova poruka može da bude važna vama i za posao. Ovo je generalno čitanje, imajte to na umu, tako da uklapajte u vaše živote. Kroz ovu poruku, kroz ovo pismo, kroz ovu razmenu telepatsku informacija, kao da neko pokušava da vam stavi do znanja da nešto ne činite i da se zaustavite u nekom traganju, u nekoj potrazi, u nekom rešavanju situacije, jer nije pravi tajming. Ova karta može da predstavlja takođe i pokušaj ove osobe da kroz snove, u stvari, toliko je veliki intenzitet razmišljanja ove osobe o vama, da vi možda dobijate i pogrešne poruke, vi možda nešto i pogrešno tumačite, kao da je vama potrebno vreme da pronađete pravi odgovor i da ta osoba to zna. Na neki način ovoj osobi i odgovara da vi poruku ne dobijete odmah. To mi govori karta lopova, jer lopov predstavlja i tajne, i skrivanje, i krađu. I ovoj osobi na neki način odgovara ova mala igrica sa snovima i u snovima. Mislim da je ova osoba sklona da vežba neke parapsihološke veštine i da je neko ko barata možda sa tim veštinama i pokušava u stvari na jedan suptilan, nežan način ne da vas opstruiše, ne da vas zaustavi, ali da vam pošalje vrlo važnu poruku, a da vi u nekoj brzini, u nekoj žurbi, da ta poruka nekako dolazi konfuzna do vas. Bitno je da neko pokušava da vam pošalje poruku, da vas zaustavi, da vas spreči u nekom, možda u nekim greškama. Ajde to tako da prevedem. Inače, nije ovde samo jedna osoba u pitanju, ovde se dve osobe nekako nalaze vrlo zainteresovane za vas, ali vi vidite možda samo jednu. Obe su jako važne, jedna potire drugu, pa do toga u stvari dolazi do jedne konfuzije u mislima. Kao da su vaše misli, je potrebno da malo sredite, da razmislite, da napravite neku pauzu, da napravite neku vrstu detoksa, u stvari oslobađanja od misli, oslobađanja od neke svakodnevne rutine. Vaš će poruka svakako snaći i malo će vas ta poruka iznenaditi. Poruka da je neko možda i više zainteresovan za vas nego što ste mislili. Poruka da neko misli o vašoj dobrobiti. Poruka da
neko razmišlja da vam ugodi, da razmišlja šta vi volite, šta vi želite, da razmišlja o vama u budućnosti, ne vidi vas samo sada, ovog trenutka, vidi vas kako ćete vi biti sa tom osobom u budućnosti. Odmah bih rekla da ova poruka može da se tiče i ljubavnih odnosa i tiče se sigurno, pošto je ovo generalno čitanje. I govori malo o nekom nemiru koji oseti partner. Govori o nekoj nelojalnosti, neiskrenosti. Da se razumemo, ne mora to da bude uvek laganje, varanje i neke peripetije, ali da je prisutna neka nelagoda, da je prisutna neka neizvesnost, neki strah, strah od ostavljanja, strah od gubitka, strah koji osoba ima u vezi vas, strah da ostane sama. Možda vam to ne želi reći, možda je to njoj u mislima, prolazi je kroz glavu i možda i nema adekvatan način, ne ume lepo da se izrazi, ne ume onako lepo da vam kaže kako se osjeća. Ova karta je karta očekivanja. Kao da se ova osoba i nada da ćete vi nešto produžiti, nastaviti, izdržati, nastaviti određenim tempom. Možda je i ovdje u ovim snovima poruka partnera neki strah u suštini da vas gubi. Mislim da se i o tome radi, da partner nesvesno šalje neke signale, a to su signali gubitka, gubitka sigurnosti, gubitka poverenja. Ovo je jeste karta deteta, ali dete često predstavlja kartu novosti, mešanja drugih, potrebe za promjenom. Karta braka i karta braka, odnosno odluka koje se tiču vašeg partnera. Ali je ova poruka u stvari vama upozorenje da se nešto značajno menja u odnosu vas i drugih osoba. I da to nije negativno. Ova karta ovdje vas upozorava na neki mogući gubitak ili lošu procjenu. Kao da ova osoba mislima skreće vama pažnju sa nečega manje bitnog na bitno i da je to dobro, da to nije minus, da to nije gubitak, da to nije šteta, da je to na vreme signal, alarm, upozorenja da će se nešto desiti. Da vi u posljednjem trenutku kroz ovu telepatsku poruku, poruku u snu koju ste dobili, znate da morate da se malčice povučete i da razmislite. Neko, dragi moji, od vas imaju prevelike očekivanja. Imaju očekivanja koje nisu realna. Jer ovo je karta čekanja, ovo je karta iščekivanja, ovo je karta uslova. Kao da neko previše mašta o vama i ima neke očekivanja i neke nade koje nisu negativne, ali mogu da od vas, da vama nametnu nemir, nervozu, tenziju, pritisak i da se osjetite u društvu takve osobe nelagodno. Osjetite da neki vibe, da neka energija, da nešto između vas postoji nedefinisano, a nešto što vam unosi nemir. Osjetite to na javi, ne u snu. Znači, vi ćete ovu osobu primetiti da se, kako ćete vi primetiti da ova osoba je u mislima sa vama, da se pojavite u snovima, da šaljete poruku, pa osjetit ćete dozu nelagode, dozu nekog stresa, pa dozu neke male nervoze, strepnje koju u prisustvu takve osobe imate. I ona u stvari ne radi ništa što je upadljivo. Ona je mirna, staložena, ona je sabrena, u nekoj kalkulaciji, bar je tako ja vidim, ne mora da znači, ali ona predstavlja sebe kao jaku ličnost, jeste jaka ličnost, ali moje pitanje je zašto se toliko vezala za vas, zašto od vas očekuje vest, novosti, informaciju. Neko je koji je spreman ili spremna da možda i koristi neke nečasne metode ne bi li se približila vama. Možda da sazna malo više o vašoj porodici, da dobije malo više informacija o vama generalno. I eto tu negdje razloga da budete oprezniji, da budete malo... ova osoba u stvari kroz misli pokušava da dopre do vas i to naravno da nije ništa negativno, ali ako joj napravite neki prolaz, ako joj napravite neku mogućnost, verujte, ovo je osoba koja je u stanju sve da dobije ono što želi. Ova osoba je neko ko voli da dominira, voli da ne eksponira se, nećete vi
možda u nekim izjavama ove osobe to čuti, ali ona deluje tako, ona deluje da voli da ima kontrolu nad osobama. A vi ćete dobijati, dragi moji, informacije, dobijati i te informacije idu od dve osobe, jedna je manje fokusirana na vas, jedna je više, obe su jako zainteresovane za vašu emociju, za vašu sigurnost, slobodu, za vaše kretanje, za vaše društvo i za izlaske, ali imajte na umu da ni jedna ni druga nemaju neku epizodu u svom životu završenu i da vas mogu kao takve dovesti u situaciju statusa quo i statusa čekanja. Dakle, da budite oprezni sa takvim osobama, one vam šalju poruku, ali nemojte se upecati, šalju vam i poruke i provokacije, ali da znate da iza nečije provokacije stoji neko drugi. Znači da nije onako kao što izgleda, jer karta lopova je karta opreznosti, karta naivnosti i nesigurnosti. Ne upuštajte se u priče dok ne proverite nekoga ko je kakav i kakve namere ima. Ovo je prva grupa. Pratite me, Ana Secret, Ana Ritula, subscribeujte se. I već znate da vam to uvijek kažem. Da vidimo što mi karte govore. Malo da promešamo karte. Da vidimo što oni mogu da mi kažu. Ta poruka koju je s novima, koju vi dobijate. Da, ovdje se radi o osobi koja možda biti malo i opsednuta vama. Mislim da mi je ovo poruka i upozorenje vama. Da neko može da bude toliko opsednut vama da je to možda malo i zabrinjavajuće, ali da je problem što vi možda vidite stvari naivno i potpuno iskreno i razotkriveno, a u stvari iza vas i iza vaših leđa i možda pod maskom i velom brižnosti i pažljivosti se skriva neka potpuno druga priča. Ovdje se radi o razmišljanju jedne osobe vrlo obsesivno o vama. Ovo može da bude i praćenje i posmatranje i fizičko i kroz društvene mreže. Mislim da je ova osoba negde vama vrlo u blizini, da vas posmatra, nadgleda i da to stvarno deluje iskreno, da vam kažem malo, ne znam, ne može vam ništa, samo da vam kažem, da vas ne uplašim, ne može vam ništa. Ova osoba ima negde neke granice, neke limite, ili ste ih vi nametnuli, da vam ne može ništa zbog vaše ozbiljnosti, zbog vašeg stava, zbog vaše drčnosti i hrabrosti, ali verujte, kao da ova osoba vas ne može da se oslobodi jedan duži vremenski period. Kao da ste vi u fokusu ove osobe, jer karta bolesti je karta brige, obsesije, prikrivenost stanja, podmuklosti. Zašto bih vas sada upozorila na ovu osobu? Ova osoba je neko ko svima drugima izgleda kao normalna, kao frekventna, kao normalna, moram tu reći upotrebim jer izbjegavam neku drugu reč da kažem. Zato deluje, izgleda da je sa njom sve u redu. Izgleda da je okej, ali nije. Nije, ova osoba je neko ko kao da ima dvostruki život, kada dođe kući preobrati se, presvuče se, kao neki reptil. Ne znam kako bih vam sad opisala, reptilska frekvencija ove osobe. Jer, znate šta, kad ja vidim laž i kad vidim lažnu osobu i kad vidim ovu osobu koja prekriva govorni aparat, to je osoba koja je opasna, koja ne predstavlja stanje onako kako jeste. To je osoba koja vam deli komplimente, na primjer, koja vas obožava, koja vam se udvara. On kogoda je, znate, da ne potrebim neki drugi, ulizuje. Znate, biram reči, one osobe koje nemaju ni blama, ni srama, ni koje pokušavaju da se približe vama kroz onu slatkorečivost, snishodljivost i koje su stalno vama na usluzi. Na usluzi. Bukvalno tako vidim. E, takvih osoba se čuvajte, jer vidite, ja vidim da vi ne vidite ovu osobu. Vi ovu osobu ne primećujete. I to je, što vi nju više ne primećujete, što je ona vama vazduh,
To je ona više opsednuta vama. Ovo može da, da vam iskreno kažem, da traje jako dugo. Ovo može da, da ide u neku prošlost, ko zna koliko prošlost. Osoba koja, ajde sad neću ni da govorim inicijale, osoba koja ima slovo M, osoba koja ima slovo recimo, da, osoba koja ima slovo naglašeno M, ma, s, eto recimo, to mi je, to su mi inicijali osobe, sad nemojte obsesivno vi tražiti ta slova, ne mora da znači da je, znate, ja ovdje vidim i više osoba, nije ovdje samo jedna osoba da vam šalje telepatsku poruku, ovoj osobi vi ozbiljno nedostajete. Ovo je neko ko vas prati sa skrivenih profila, ovo je osoba koja vas prati gdje god može da ima informaciju, a znate što je neobično? Što ona nema ništa od toga. Ona vas vidi, vidi vas, negdje je element ushićenja, sreće i ozarenja i vi opet se od takve osobe sklonite, distancirate. Vi mislim da intimno i znate ko je ta osoba. Vi intimno i znate, možda ova osoba radi u nekom sistemu, radi za neki sistem, možda mi je naglašena neka uniformisanost, osoba koja je nezadovoljna, možda novcem, platom, prihodima, nekim dobicima, gubicima, osoba kojoj, koja uvek izmakne neka nagrada. Ali zašto? Zato što je uvijek u nekim tračevima, uvijek u nekim spletkama, uvijek u nekim taborima, u grupama. Ja vidim da ćete se vi iznenaditi kroz priču o ovoj osobi. Vi ćete čuti neku priču. Ona pokušava da vam šalje poruke. Ona vama emituje poruke, vidite kako. Ali vi ih ovdje kao da ste blokirali neke receptore. Izvinjavam se, nisam stručna za te oblasti, ali za ove izraze. Ali kada ste blokirali neke prijemnike, ajde, prijemnike i namjerno ovu osobu blokirali, zablokirali, sklonili i namjerno ili je vidite da vas negdje ganja i proganja i čak dobijete informacije od drugih osoba i vi tu ne shvatate ozbiljno. Mislim da će vas ova osoba iznenaditi i ova osoba ide na element. Znate, ona nije dugo, ona je strpljiva, ali postoje neke granice i limiti strpljenja. Ovo je neko ko trpi i odjednom prasne. Znate, tempirana je osoba. Prosto je ova osoba stvarno neko, izbjegavam da kažem izraze, ali previše slatkorečiva, ljubopitiva, nasmena, u stvari zlo. U stvari zlo, jer vidite, nju možete da prepoznate, znate kako, po očima. Ima neki pogled koji, taj pogled beži od vas. To je možda neko koga vi svakodnevno srećete. To je neko ko je opsednut, zaljubljen, nekontrolisan. Znate, ta emocija, to raste u toj osobi. To raste, to je ne može da kontroliše. I znate gdje možete da je, kako možete da je procenite? Po očima. Osobe koje izbjegavaju da vas gledaju. Kada vi gledate njih. Kada vi želite, na primjer, da im se javite. Ja sam sigurna da vi osobu srećete. Ja sam sigurna da vi ovu osobu, vi ovu osobu gledate, srećete, da je ignorišete, da vam je totalno nebitna. Ali svaki put kad vas vidi, ova osoba je ili previše draga, ljubazna, servilna, ili beži, taj pogled beži, ne može dugo da zadrži pogled ako je vi gledate. Inače, mislim da ćete vi za ovu osobu saznati, ali ćete vi za ovu osobu saznati kroz druge osobe. Vama vi dobijate informacije. Znate šta ova osoba u stvari ne računa? Ne računa na neko vaše iskustvo, znanje, intuiciju, mudrost, lukavost, spretnost. Ne računa da vi čitate, da se, to što se vi pravite da nešto ne vidite, ne znači da vi ne vidite.
Ova je osoba vrlo sklona da magijski utiče i deluje. Ovde se ne radi samo o snovima, ovde se radi o jednoj kontroli koju možda ova osoba želi kroz neke snove ili nešto tog tipa da uspostavi sa vama. Inače, loše vas procenjuje. Loše procene imala ova osoba o vama. Kad kažem procene, misli da vi ne primećujete, misli da vi ne vidite neke stvari. Vi se samo ovom osobom ne bavite. Vi ovoj osobi, kako bih rekla, vi ovu osobu malčice gledate da vam ne pripada, da ne pripada nekom vašem okruženju. Vi ovu osobu ne radite ništa namjerno. Ali verujte, što više vi bežite od ove osobe i ne gledate kao opasnost, kao pretnju, to je osoba koja... Zato ovo je osoba koja dugi niz godina može da bude u ovom stanju opsednutosti. Već su to, da vam iskreno kažem, neka druga posla, da ne idem sad na tu stranu, ali zašto sam sad počela priču o ovoj osobi? Vidite, vas u ovoj priči od ove osobe spašava vaša uzdržanost i nekomunikacija, jedna blokada. Vi ovu osobu, kako bih rekla, razoružate u komunikaciji ili komunicirate sa njom ili nekom. Kod vas nema neke sredine i ona nikad ne zna kako sa vama. A inače je sklona. Sklona je da prati, posmatra i druge ljude. Znate, ovo je stalker klasičan, ovo je neko koje uhoda... Što je to hrana? Znate, nasušna hrana, ona potreba, pokušavam da izaberem reči. Ova osoba je u stvari neko ko živi kroz tuđi život. Ovo je parazit. Parazit. I zašto mi je sada opet interesantna ova osoba? Ovde se radi da ćete vi osobu otkriti. I da je ova poruka koju vi dobijete kroz san, kroz neku, ne znam, kroz san, eto, dobit ćete poruku kroz san. Ali ne bi da je zanemarite. I ovo je poruka upozorenja, ovo je poruka koja vam kaže da ostanite u budnom stanju, ne dozvolite informacije, ne dozvolite prijem. I ovo je osoba koja, kako bih rekla, koja... Dve ličnosti ima u sebi, nijedna ne valja, nijedna nije kako treba, obe su felerične, ali šta sam htjela da vam kažem? Ne dozvolite da ova osoba priđe vama. Možda je grubo rečeno, ali žao mi je. Jer ova karta govori... da ćete i ovoj osobi slušati priče, slušati informacije, slušati nešto. Znači, evo, nek vam bude znak da ovoj osobi slušate neku priču. Trač, komentar. Neka priča sa ovoj osobi priča, ali da znate da je ona delimično tačna, da to nije trač. Da je ona jednim delom ima istine. I da se takve osobe, šta je poenta ovog čitanja ove druge grupe, čuvajte se takve osobe, jer takva osoba je tako prikrivena, tako slaj, tako niska, tako podmukla, tako je gleda i ganja načine da se dočepa vas. I neko je ko umišlja da ima neke moći, nema nikakve moći, sva sreća, ali vi ovu osobu sa nekim vašim stavom i sa nekim prekidom komunikacije stavljate na mesto gde jeste mesto. Evo, prva osoba sa kojom budete prekinuli kontakt, da znate da se o njoj radi. Osoba sa kojom možete da uđete u sukob. Možda i svađu, i ne mora da bude svađa. Jednostavno, znaćete da ona ne misli pozitivno. Ajmo, treća grupa, već sam odužila, ali ne vredi kad mi je. Inspiracija u pitanju. Da vidimo. Da vidimo. Da, ova osoba pokušava da vas negde stavi u svoje misli, smesti u svoje snove i ima jedan strah odbijanja, od napuštanja.
ove osobe mnogo nedostajete, ovde se može raditi o nekoj daljini udaljenosti ili nekoj sprečenosti, stvarno realnoj sprečenosti da ova osoba bude sa vama, što naravno da nije, ovde je u pitanju neka viša sila. Imam utisak da se ovde može raditi u nekoj velikoj razdvojenosti, pa možda u nekoj distanci, geografska širina, dužina, i ovde mora da dođe do nekog ostvarenja, susreta, ispunjenja i manifestacije. Ova osoba mašta i šalje vam poruku da želi kontakt sa vama, komunikaciju, u stvari, ja bih rekla, predržali susret sa vama, i da će to pokušati na sve moguće načine. Ova osoba kao da zna da ste vi u nekoj nemogućnosti trenutno, ili niste u nekom raspoloženju, jednostavno nije tajming, nije vreme, nije mesto, nisu okolnosti, nije trenutak, ali to nije ništa negativno, naprotiv, mislim da je pozitivno. Jer ova karta može da ukaže na neku vašu zatvorenost i nesigurnost, i kao da dobijate iznenada neku informaciju baš u snovima, kad ste možda u nekoj minus fazi. Evo, nek vam negde vodstvo bude da ste u nekoj minus fazi i da kroz tu minus fazu naslučujete u stvari ko misli o vama, ko želi sa vama susret. Ovde se radi o ozbiljnom planiranju susreta i komunikacije. Ovde se radi o ozbiljnim promenama, i ovde vama stvarno kroz snove mogu doći to tako važne informacije životno, od životnog značaja. Jer ovo je karta puta, ovo je karta izbora, ovo je karta podrške, ovo je karta definitivno promene koje vama sledi. Inače, ovo može da bude osoba koja je malo zamišljena, zabrinuta, koja ima neke probleme sa nekim institucijama, nekim organima i nekim tako ozbiljnim ljudima, ali da je to sve negde privremenog karaktera. Ova osoba kao da je izašla iz nekog ozbiljne životne priče, braka, veze, odnosa. Možda je prekinula dugogodišnji posao i prešla na nešto potpuno novo, ali definitivno je ova osoba koja nudi promenu, nudi neki rast, nudi neki novi početak, nudi vam novu opciju, i sa ovom osobom se možete i menjati i rasti i naučiti mnogo toga, i ne deluje možda ova poruka vama nešto posebno važna. Ne deluje za početak, ali mislim da od male porukice, od malog nekog, male neke informacije, možda nekog malog sna, možda epizode u kojoj ova osoba igra neku ulogu, kao da se najavljuje veća uloga ove osobe. I da ova osoba nema nameru da vas uzurpira, da vam unese nemir, da vas, ona i u snovima vas pazi. Ovo je neko koji je od mene. Znate, ovo nije osoba koja navaljuje, koja insistira, koja zahteva. Ovo nije osoba koja negde postrojava nekog. Ovo je osoba koja je i sama podložna promenama i vas negde vidi kao neko s kim bi rasla, s kim bi se menjala, s kim bi nešto novo stvarala. Da, ova osoba vas ima u vidu. Slušajte, ovo može da bude i poslovna i emotivna priča, već znate da vam ja to kažem, jer ovo generalno čitanje i ne može da se sad ovo generalno uklopi u svačiji život. To nije normalno. Uklapajte vi u vaše priče. Znači, ovo je poslovno i emotivna priča. U emotivnom smislu ovo je osoba koja vas je zapazila nekim kričkom oka, videla možda da ste u nekoj nemogućnosti, u nekom problemu, u nekom rešavanju neke. Videla je vašu hrabrost, vašu sposobnost, videla je možda i neku vašu muku. Pa želi da nađe način da vam pomogne, misli o tome. Vi ste u mislima, vi ste u snovima kako bi to izvela. Ali verujte, ovdje se radi o nekom slučajnom susretu, ovdje se radi o nekim nizom, niz splet okolnosti, ajde to tako da kažem. Ukoliko je neka poslovna priča, odmah da vam kažem, ova osoba je neko ko bi vas i naučio i doslovno bio mentor u nekom učenju, saznavanju, i neko ko, preko koga biste ostvarili značajne i dobre kontakte. Ova osoba kao da je na nekoj prekretnici, da li da uđe u neku priču sa vama, da li da sledi neki nastavak,
ili da se povuče, sredine nema. Mada mislim da je ova osoba neko koji je vrlo hrabar, pa čak i naivan, čak i preterano hrabar. Čak neko ko je sklon preterivanju. Ali nije li to simpatično, nije li to moćna poruka vama da neko u nekoj vašoj situaciji se odvaži da uradi stvari koje niko drugi ne bi. Ovo je osoba koja vam može pomoći, to mi je važno da vam kažem. Ovo je osoba na kojoj se vi možete osloniti. Ova osoba ne daje obećanja, tek tako. Ova osoba ne uslovljava. Ova osoba je vrlo kritički nastrojena ka sebi, prema sebi, gleda sebe kritički u svakom smislu reči. Od fizičkog izgleda pa do, ne znam, nekih svojih postignuća. Kao da počinje da igra jednu novu igru po nekim novim pravilima i vi ste potrebni u tom timu. Neko je ko ne voli da se eksponira, neko ko voli jasno da, jasno ne, ne voli neko možda. I kao da iz dana u dan, iz nedelju u nedelju, ovoj osobi ste sve bliže, sve više posmatra sa one druge strane i vidi koliko ima sličnosti. Koliko ima sličnosti u nekim teškim trenucima, u nekim laganim, lepim trenucima. I ova karta govori o nekoj promjeni. Vrlo lako da se vi možete vrlo smišljeno sresti. I ovdje mora da dođe do neka dva susreta. Mora da dođe prvi susret, nešto ne može da ide kako je ova osoba smislila. Da, to može da ide na živce. Ali to nije ništa negativno. Ne, ona je neko ko voli da iskontroliše događaj, situaciju. I to nije ništa loše. Ova osoba ne voli da se stvari dešavaju van kontrola, ali kada se dese, ona uvijek ima rezervni plan. Ova osoba će vas iz drugog puta pozvati na razgovor, na sastanak, na viđanje, na kafu, podržati vas i nastupiti prema vama pokroviteljski, ono zaštitnički. Tako da ćete vi, dragi moji, ovu osobu dva puta sresti. Neka dva susreta moraju da budu. Ovo jeste poruka u snovima i da kroz snove pokušava da komunicira. Ali ja bih rekla, više se ova osoba negde misli o vama, razmišlja, ali sve to što razmišlja gleda praktično u delu da sprovede. Znači, ne ostavlja ova osoba stvari u razmišljanju, nego ostavlja stvari onako kako jeste. Ova osoba generalno je osoba koja razmišlja o budućnosti i ima ozbiljne planove. I možda je preozbiljna, možda se uplašite jer je preozbiljna. Nemojte se plašiti, za sve postoji pravi razlog. I mislim da ćete vi ovu osobu prepoznati u nekom putu. I da znate, ako se nešto ne desi iz prvog puta, sigurno je ostavljeno za drugi put. Eto, prepoznat ćete ovu osobu, da možda neki prvi sastanak ne uspe ili se nešto izjalovi ili neko kasni. Da, možda neko kasni, možda ne stigne na vreme, možda vi, možda ova osoba. Ali nemojte se ljutiti, drugi put je možda bitniji put. Dragi moji, pratite me, Ana Secret, Ana Rituala. Mi se vidimo u nekom drugom videu.